Dobro jutro, Borivo, i tebi i svim našim gledalcima sa Gradskog trga ispred Doma kulture. Moja sagovornica ovog jutra je pomoćnica gradonačelnika Pirota za van privredu Milica Golubović. Leto je vreme kada ima radova u školama. Milice, šta je ono što je izvesno da će biti ovog leta kada govorimo o radovima u školama? Mi smo tokom prošle nedelje raspisali javnu nabavku za, kako mi to zovemo, drugu fazu ili nastavak radova u osnovnoj školi 8. septembar. Prošlog meseca nam je odobrila Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima, a sada su se stekli i svi uslovi da raspišemo javnu nabavku, tako da planiramo nastavak radova i mi se nadamo da tokom avgusta, kada se ispoštuje zakonski rok i nadamo se imamo ponuđača za te radove, nastavimo sa tim radovima. Da podsjetimo da je škola potpuno urođena, odnosno zgrada škole takođe u okviru saradnje sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Ovi radovi odnose se na uređenje dvorišta. Tako je, prva faza radova u školi 8. septembar je završena 2017. uspešno. Tada su bili uglavnom radovi unutar škole i deo fasade, je tako bilo odobreno u prvom projektu. Dakle, kompletno rekonstruisana unutra, s tim što tada nismo rekonstruisali sve toalete, tako da ćemo ovog puta se vratiti, da kažem, i u zgradu škole. I određene podove ćemo zameniti, tako da će unutrašnjih radova ipak biti daleko manje nego prošle godine i nadamo se da će radovi trajati manje. Nastavlja se sa energetskom izolacijom objekta, tako da ćemo kompletno nastaviti sa fasadom. Što se tiče objekta škole, kompletno osvetljenje dvorišta i uređenje dvorišta. Dakle, oni tribine će se srediti, planirana igrališta kao i ograda škole. Koja je vrednost svih ovih radova i do kada bi oni trebalo da budu završeni od početka, dakle, radova? Rekli ste, očekujete da to bude negde u avgustu. Procenjena vrednost je oko 50 miliona, ali kao što i sami znate, po obavljenom postupku javne nabavke tržište će reći svoje. Koliko bi trebalo da traju radovi otprilike? Imaćemo rok, to je zaista malo nezahvalno reći, ali se nadamo da će u nekom periodu od mjesec, dva biti regulisano sve. Ranije kada smo govorili, pošto ste vi zaduženi za saradnju grada Pirota sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, najavljivali smo i rekonstrukciju, nastavak rekonstrukcije škole Mladost, ali i Pirotske gimnazije. Dokle se stiglo sa tim postupcima? Obimni su postupci kada govorimo i o pripremi projektne dokumentacije i o samim kasnije javnim nabavkama. Dokle se stiglo i sa školom Mladost i sa eventualnom odnosno planiranom rekonstrukcijom zgrade gimnazije? Zaista je to puno radova i zaista puno vremena koji su potrebni samo za izradu dobre i kvalitetne projektne dokumentacije koje odradi grad, a odobri Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima i uvek imamo nešto još što se setimo. Da kažem, uvek hoćemo još malo da nešto sredimo i ovog puta kompletna rekonstrukcija gimnazije, kompletna rekonstrukcija tačnije izgradnja nove sale u školi Mladost kao i rekonstrukcija bolnice iziskuje puno vremena. Mi smo već pre nekih dva meseca poslali projektnu dokumentaciju, tako da očekujemo potvrdu od kancelarije uz neke promene ili izmene, tako da to zaista potrebno vreme, ali pozivam na strpljenje. Bitno je da se radi na tome, to je što se tiče saradnje sa kancelarijuma. Kada govorimo o samom gradskom budžetu, koliko je iz gradskog budžeta izdvojeno generalno za obrazovanje i to su uglavnom sredstva koje se koriste u nekoliko svrha, odnosno za različite namene u okviru ove oblasti? Tako je, grad Pirot izdvaja oko 3 miliona evra za osnovno, srednje i predškolsko obrazovanje, tako da je to, ko zvuči puno novca, ali zaista se trudimo da, pored dobrih uslova u školama i vrtićima, imamo i za usavršavanje profesora, za odlazak na takmičenje đaka. Prošle nedelje smo imali i dodelu nagrada učenicima koji su osvojili prvo, drugo ili treće nagrađeno mesto, kao i đacima generacije. I ovom prilikom još jednom želim da im čestitam, ali i svoj deci koje su završila osmi razred, tačnije sve razrede, i upisala željne fakultete srednje škole. Ono što očekuje sve nas ovde u Pirotu i što poslednjih godina izaziva veliko interesovanje i stranih zvaničnika i ambasada jeste od sutra četvrta međunarodna tkačka kolonija. Gosti stižu već danas. Kakav je program ove kolonije? Videli smo u pozivu iz NALED-a da dolaze predstavnici desetak ambasada, desetak stranih država u Pirotu.
Tako je, dolaze nam desetak ambasadora i predstavnika ambasada, tako da očekujemo ovde predstavnike, tačnije ambasadorku Kanade, ambasadorku Australije, Brazila, Belgije, Norveške, predstavnicu Švedske, ambasadora Švajcarske, predstavnice SAD-a, ali i gradonačelnike Sombora i Leskovca i mnoge ostale zvanice. Zaista ovo pokazuje da se Tkačka kolonija izdigla na jedan jako visok nivo i svake godine ima još više zainteresovanih da dođu, da posete Tkačku koloniju, ali i naš grad Pirot, tako da je to ponos i dika svih nas. Takođe treba pomenuti da je to sve u saradnji sa Etno mrežom, sa Damskim srcem i u saradnju sa Somborom. Kao što znate, on ima Tkačku koloniju u Somboru i zaista jedan lep događaj. Danas ćemo imati prilike da ambasadora koji pristižu danas u naš grad odvedemo do našeg gradića, da pokažemo kako smo to sve uredili i da kažem da dovedemo malo svet u naš grad. Biće tamo i tkalje iz cele Srbije. Koliko je održavanje jedne ovakve manifestacije kroz koju se čuva zanat i tradicija našeg grada važno? To pokazuje negde i broj i ambasada, ali i tkalja koje su iz godine u godinu, sve ih je više i sve više njih dolazi. Kolonija je sada u Dojkincima u ovom sportsko-rekreativnom centru. Ovo je četvrti put za redom da grad Pirot podržava ovu manifestaciju. Smatram da je ova manifestacija jako bitna, jer su te žene čuvari naše tradicije, a ujedno smatramo da ekonomsko osnaživanje žena je jako bitno, tako da ovo čime se bave one, a to je očuvanje jednog starog zanata kao što je pirotski ćilim, tkanje pirotskog ćilima, treba da bude i ekonomsko isplativo, tačnije da te žene steknu svoju samostalnost kroz tkanje ćilima. Hvala mnogo na ovom razgovoru, vidimo se sutra u Dojkincima. Hvala puno. Čuli ste, dakle, Borivo je tokom leta, izvesno je da će biti radova u školi 8. septembar, radi se i na projektnoj dokumentaciji, odnosno na završetku tog procesa za rekonstrukciju gimnazije i nastavak uređenja u škole Mladost, a od sutra u Pirotu četvrta međunarodna tkačka kolonija, tačnije u selu Dojkinci, i već danas pristižu brojni ambasadori u Pirot, ali i tkalje koje će, neke će učiti, neke će pokazati tkaljama iz drugih delova Srbije kako se izrađuje pirotski ćilim. Studio.